Добре. Ako malo raspoloženje u prethodni dan. Eto, mi ćemo se potruditi, ukoliko je to moguće, da to raspoloženje malo podignemo. A možda ću i uspeti ja da promenim tvoje raspoloženje sledećim pitanjem. Mene interesuje jedna stvar, ali bih te zamolio da budeš u potpunosti iskren, kao što to obično i jesi, i da mi kažeš šta za tebe znači ime Lejla Zahirović. Lejla Zahirović? A to je učestnica Pinku i Zvezda takmičenja, ne? Samo to? Samo to. Samo to. Sigurno? Sigurno. Pa muvali smo se nešto, ali nismo nikad ništa imali. A kako ste se to muvali i kada se to odvijalo? Dakle, ti si se takmičio u Pinkovim zvezdama dok si bio u braku sa Kristinom, je li tako? Ne, bio sam u vezi sa Kristinom. Kako, nisam se dobro čuo? Bio sam u vezi, ne u braku. Bio si u vezi? Bio si u vezi. Da. Dobro, evo, pitao bih Kristinu, šta njoj predstavlja ime Lejla Zahirović? Dobro večer, Kristina. Pravite pompu, ništa ne bilo sa devojkom, tako da pominjete, ne znam, onako iz kojeg priča, ali ta devojka uopšte. Slovo, nikakvu pompu mi ne pravimo, mi samo govorimo o aktuelnim stvarima i o događajima za koje postoje određeni dokazi. Nisam siguran da je Kristina čula moje pitanje. Čula je. Kristina, da li mogu da čujem tvoj komentar? Čula je Kristina i plače. Da. Ne znam ko je to. Kristina, meni je žao što te upravo sada... Žao što si nam digao raspoloženje. Sad to vidim u ovakvom izdanju. Želao bih da te pitam, da li je ta prepiska od pre dve godine bila ona stvar koju si ti videla u Slobinom telefonu neposredno pre te operacije, kada su nekako stvari u vašem braku krenule nizbrdo? Nije pitanje Tasova uopšte. A da li si upoznata u to šta se Sloba dopisivao sa koleginicom iz Pinkovih zvezda? Ne. Čujem za ovo. Slobo, da li bi ti dao neko pojašnjenje? Zato što ne znam, ni ne sjećam se šta je bilo, znam da nikad ništa nisi imao sa tom devojkom, tako da... Ali poruke nekako ukazuju da je suprotno. Pitajte nju, eto. Svi gledaoci koji možda, mada verujem da takvi ne postoje, ali ukoliko postoje oni koji nisu informisani o čemu se radi, prepiska Slovo tvoja sa Lejlom Zahirović, dok si ti bio u vezi sa Kristinom Kockar, nalazi se na portalu pink.rs i mogu upravo sada tamo da je pročitaju koliko već to nisu učinili. Hvala vam na pitanju. Hvala vam na odgovor. Nadam se da je dobila malo popularnosti preko ovoga, da. Što slobodno nek uđe, brate, jebote, nek uđe, sad ako će. Ćuti. Nekao sam vam kažem da se utišate svi, s obzirom da nije u redu da neko baš tu i mi vas čujemo i kada neko mumle i šapuće iz toga. Meni ostaje još samo Slobo da ti se zahvalim na iskrenosti, iako mi je žao što sada vidim da Kristina plače. I ukoliko je u stanju, trenutno volao bih da mi odgovori zbog čega ju je ovo pitanje i ova situacija toliko pogodila, ukoliko tada niste bili u braku, a svedoci smo svi da su se neke možda gore stvari izdešavali od kada ste zvanično supružnici ti i Sloboda. Pa meni je
u principu nebitno da smo bili u braku ili smo bili u vezi. Ja vrlo dobro znam koliko sam se borila za njega da on uspe upravo u tom periodu kad je bio Pinkovim zvezdama. Zato me to pogodilo. Inače i sa tom devojkom koja nije uopšte poznata javnosti, sa njom se dopisivao isto u tom periodu. Kada smo svi trčali da mu pomognemo i kada smo svi bili uz njega, pogotovo ja, i kada smo definitivno bili stvarno u srećnom periodu, bar da sam ja tako mislila, zato me to pogodilo i prvi put čujem za tu devojku. Kao što je ta devojka s kojom je se dopisivao, nije jedina, ja sam ga par puta uhvatila dopisivanje sa nekim drugim devojkama. Ubeđivala sam sebe da on nije sposoban za tako nešto. Zato što očigledno i ovde svi koji ga poznaju misle o njemu kako je on predobar dečko, kako je on ovakav, enakav. Ja sam sama rekla da ga ljudi dovoljno ne poznaju. Ali očigledno, eto, bila sam u pravu i mislim, meni je žao zbog toga. Nije mi uopšte drago što sam bila u pravu i zato plačem, krivo mi je zbog toga. Koliko ti je teško što je Sloba u ovom trenutku bio surovo iskren, što ja opet moram da pozdravim i da pohvalim, ali što je bez problema rekao, iako si ti tu odmah do njega, rekao, jeste, muvali smo se, dopisivali smo se, dakle, to postoji. Iako dobro zna da si ga ti u to vreme bodrila u studiju u Šimanovcima, navijala za njega i podržavala u tom njegovom putu ka Pinkovim zvezdama. Pa, svaka čast na iskrenosti sada, za sve ostalo, nemam reći. Hvala ti, Kristina. Hladno i kao da ne bi najviše voleo sad da je nikad više ne vidiš. Zanima me zašto je to tako. Ako imaš neko objašnjenje ili ti možda ne vidiš da se ponašaš tako. To uopšte nije tako. Ja sam prema Kristini čim je ušla ovde pokušao da budem što bolje, da i njoj lakšamo boravak ovde, iako sam ispao loš čovjek prema njoj, da ovde pokušam da ispadem fair i korektan. Čak i sad se to dešava, samo što ona je ta koja ne želi neku normalnu komunikaciju. Ja tu mi krenemo uvek normalno nešto da komuniciramo, da pričamo. To se sve uvek završi svađom. Sve se završi nekako na tome da sam ja jedini krivac. Ili se završi na tome da ja hoću od sebe napraviti neku žrtvu, da ja hoću da ispadne, ne znam, da se nešto pravda, ali tako. Ja sam rekao da sam ja kriv za to što se to dogodilo u realityu i da stojim iza toga, kao što sam rekao, od bezbroj puta. Ja želim s njom da imam neki korektan odnos kao i uvijek. I sto put sam prilazio da pričam sa njom i kada je bilo teško i kada su neke nesuglasice, ona je ta koja nije htjela da razgovara sa mnom i to je njeno pravo, naravno. Ne znam šta bih ja trebao da uradim sada da bih vam dokazao da je suprotno. Ja moram da ti pitam jednu stvar. Pre nekoliko dana ste se vas dvoje baš posvađali. Zato što je ona uzela tvoju jaknu i ti si tada rekao kako ona tebi pravi problem zato što je uzela tvoju jaknu. Da li zaista smatraš da neko sa kim si dalje u braku ne može da uzme tvoju jaknu ako mu je hladno? Smatram da prvo treba bilo ko da me pita da bi uzela jaknu, kad mi zna kakva je situacija i šta se ovdje sve dešava. Ne znam, prvo, da li bi možda njenom momku to smetalo ili kao što ja mislim da bi smetalo možda Luni. Znači, ja uvek razmišljam unapred malo, tako da nisam htio da napravim baš neki veliki konflikt gde ga nema. Jednostavno, nije bilo toliko hladno. Da je bilo stvarno hladno, nikad ne bih uzeo tu jaknu. Rekao sam samo da je trebalo da me pita, kao i bilo koja druga devojka što sam rekao da bi trebalo da me pita, da je htjela za moju jaknu. Ali samim tim što je ona u pitanju, mogao bi da ispadne veliki, ogroman konflikt, a samo nisam htio dođe do toga, da sam se završio ako mi jedno preko. Kristina, ali imaš komentar? Meni stvarno jeste bilo hladno, nisam uzela to iz nikakve loše namere. Ako ćemo da gledamo tako, onda bi trebalo da mu skinem i gaće koje sam kupila i majice koje sam kupila. I majice koje sam kupila pa ona nosi, ja ne pravim problem oko toga. Smatram da je ružno, ali nisam pravila nikakav problem. Ako ćemo tako da gledamo, mogu ja to da uradim, zar ne? Luna, jesi ti rekla možda Slobi da tebi to smeta?
Ne, da, nisam ni znala kako sam mogla da mu kažem, on je bio u radionici, ja sam bila ovde. On je meni samo posle došao i rekao mi je što se desilo. Ja sam mu rekla da meni ovaj, to ne bi smetalo, naravno, ali drago mi je da misli unapred, možda bi meni smetalo, ali ne daleko od toga da bi praleti pravo, nego bi to možda, ne, niče da kažem vi, nego neto gledalci, neko bi posle to sve drugačije, naravno, protumačilo, bilo bi ja, Luna, vidiš, on voli Kristinu, bla, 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 da bi se po kući ovde pričalo, možda samo zbog toga je on to ovaj, uradio, ali ne bi mi smetalo, ali svakako mi je bilo drago što eto, eto, kao, mislio o tome šta će da se priča i što ću ja misliti o tome. Ali nisam stvarno znala da nakon toga da... To me i drvo pitalo, kako sam mogla da noćala da traži jaknu, ono. Njoj je bilo hladno, ona je uzela jaknu, ali daleko od toga da mi je to smetalo i da bi mi smetalo da je uzela.